Moram da vam pokažem kako izgleda. Pogledajte ovu lepotu. Svaki listić se posebno odvaja, a ona je tako fina i mekana, a okolo hrskava. Uzmete jednu manju posudu, pa u nju stavite jednu kašiku mekog brašna, jednu kašiku šećera i dodate 25 grama svežeg kvasca ili 7-8 grama suvog. Zalijete sve sa 200 ml toplog mleka. Dobro promešate i ostavite nekih 10 minuta da odstoji kako bi se kvasac aktivirao. Kada vam se kvasac ovako aktivira, u jednu posudu stavite 750 grama mekog brašna, dodajte jednu kašiku soli pa to promešajte. Zatim u brašno i so sipajte 200 ml vode, 50 ml ulja, i aktivirani kvasac. Sve prvo lagano izmešajte varjačom, pa kada se povežu ovi suvi i vlažni sastojci, umesite testo. Mesite sve dok ne pokupite sve sastojke iz posude i nemojte da se uplašite što je testo malo tvrđe. Sad kada ovo pokupimo ovako, izvadit ću ga na radnu površinu. Raširite ovako rukom testo, pa sipate 20 do 30 ml ulja. Zatvorite koliko je moguće i nastavite da mesite sve dok se ulje potpuno ne ugradi u testo. Kada testo dobro izmesite, prekrijte ga krpom i ostavite 15 minuta da odstoji. Nakon 15 minuta testo ponovo premesimo. Nećemo ga dugo mesiti, samo koliko cijelo testo zaokružimo i ova gornja površina postane glatka. Testo zatim delimo na 8 delova. Uzimamo jedan po jedan deo i oblikujemo u lopticu. Svaku ovu lopticu dodatno izvrtite na stolu. Kada ih izvrtimo, svaku ćemo ovako malo stisnuti dlanom. Pa ćemo jedan ovako tanjir podmazati uljem, a onda ove loptice poslagati. Svaku ćemo od gore dodatno premazati. Prekriti najlonom kako se ne bi sušile, a onda i krpom i ostaviti 30 minuta da odstoje. Radnu površinu pospemo sa malo brašna, uzmemo jedan deo testa pa ga ovako rukom istiskamo, okrenemo i drugu stranu. Otprilike ovako. Ponavljam postupak i sa preostalim delovima testa. Uzmemo onaj tanjir gde je stajalo testo, pa stavimo ovako prvi deo i još malo ga razvučemo. Premažemo zatim otopljenim, u stvari omekšalim maslascem. Od gore ću staviti drugi deo testa. Pa ću njega namazati maslacem. Ovaj postupak ponavljam dok ne utrošim maslac i sve ove delove testa.
Pošto premažem i pretposlednji deo testa, poslednji stavljam ovako od gore, malo pritisnem rukom, preko stavim kesu koju sam već koristila, pa krpu i nosim u frižider 15 do 30 minuta da odstoji kako bi se ovaj maslac stegnuo. Kada testo u frižideru odstoji, stavite ga ovako na brašnom posutu površinu i sada ovako rukom pritiskate. Pritiskate tako da ove ivice budu jedna na drugoj, što bolje možete. Pospete brašnom i onda razvlačite u pravougaonik. Pravougaonik ćete dobiti tako što ovu sredinu razvučete tanje, a ove ivice ostavite deblje. Evo ovako. I sad ovako od sredine vučete na levo i od sredine vučete na desno. Isto tako i sa ovom stranom. Testo morate da okrenete kako bi vam se ravnomerno razvlačilo. Opet sredinu razvučete tanje. A onda ove ivice ovako gurate gore i dole. Bitno je da izvučete ćoškove koliko god možete, zato što ćemo ovo testo seći, pa da nam svi krajevi budu otprilike jednaki. Ivice ovako rukom napravite da budu jednake, fino ravne sa svih strana. Tako, sad vam treba jedan nož ili sekač. Testo zatim sečemo u 10 traka uspravno i 10 traka vodoravno. Tako da će na kraju svaka ova traka biti otprilike između 3 i 4 cm debljine. Sledeće što radim je da spajam po 4 ove ovako kockice testa i stavljam sa strane. Dobit ćete 25 gomilica. Sledi slaganje. Uzimate jedan pleh 25 x 25 cm ili sličnih dimenzija, može biti i vodoravni 20 x 30. I sad uzmete ovu jednu gomilicu i stavite ovako vodoravno. Okrenete je. Zatim uzmete ovu sledeću, pa kao da je stavite uspravno. Pa uzmete sledeću, slažete kontra. Prekrijemo krpom i ostavimo nekih 20 do 30 minuta da odstoji. Kada pogača odstoji, umutimo jedno jaje pa je premažemo. Pošto završimo, uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni, ostavimo pogaču koliko se još rerna zagreje i nosimo je da se peče. Pogača se ispekla. Vreme pečenja 30 minuta. Čim je izvadite iz rerne, premažite sa malo maslaca. Ostavljam je sad malo da se prohladi, pa ću je poslužiti. Ma pogledajte vi koliko je ona mekana i lagana. Okolo hrskava, a unutra nežna. Svaki ovaj listić se posebno odvaja.